Ja mislim da smo mi malte ne sad spremni da 2016. bude olimpijska godina za Pirot, međutim do 2020. doterat ćemo sve što nam još nedostaje, pre svega ta atletska staza oko gradskog stadiona, tako da se nadam da će i do 2020. i to da bude i onda smo spremni kompletno. Međutim, pre tri meseca kada smo razgovarali Savez za školski sport i opština Pirot o kandidaturi, ja sam na prvom tom sastanku video da je naš predsednik jako zainteresovan za jednu ovakvu organizaciju koja će u Pirot da dovede desetak hiljada dece od desetak dana, tamo negde, nadam se, 2020. juna meseca. Pirot će oživeti i privreda i potrošnja će biti veća u tih 10 dana, a priča će se o Pirotu naredne 4 godine, jer mi smo u obavezi, ako budemo mi domaćini, da sledeće godine preuzmemo zastavu kao na ovim normalnim olimpijskim igrama svetskim, preuzimamo zastavu organizatora za 2020. 2016. i u Vranju, i morat će predsednik opštine i jedna delegacija da se pojavi na olimpijskim igrama u Vranju i da preuzmemo zastavu, s time i obaveze da sve ono što nedostaje, a to je, ja se nadam, ne da se nadam, nego ja mislim da je to vrlo malo, nama vrlo malo stvari nedostaje, da budemo domaćin 2020. godine.